Izabrao sam temu strah, pošto je to nešto što je uvek prisutno u mom životu. I sad možda imam jednu malu dozu straha, pošto taj strah je kod mene, to jest i dalje, stvara određenu dozu nervoze. Nervozan, uspaničen, hoću milion stvari da kažem, ne znam šta ću pre da uradim. I to možda drugoj osobi koja me tad posljedno presluša, izgleda jako čudno što ove radi. Prelazi sad s ove teme na ovu temu. Ste možda imali tako nekad situaciju da želite 100 stvari da kažete, ne znate kako da se izrazite? Da se desilo nekad s to? Da. E, to. To je ono, želim da snimim film. I ono kao, dobro, ako da snimiš film, evo sad na internetu postoji mogućnost, mislim, telefon, imate telefon i možete da se izrazite kako god. Ne kažem da postavite na internet, već imate slobode da to se izrazite. Imate papir i olovku, možete napisati svoju priču. Imate tu kompletnu slobodu. Imate, možete da pevate po svoje spavaće sobi, da slušate svoju omiljenu pesmu. Imate tu slobodu da uživate slobodu i nešto kreirate. Sad nije uopšte problem da ne postoji ta sloboda. Sloboda postoji, naravno. I sada, to je možda taj problem, pošto ta sloboda nam je data. I šta ćemo sad? Da li ćemo napraviti taj prvi korak? Pošto eto, pojavio sam se, neću dobro igrati taj neki timski sport, neću... Čak sam trenirao ples, trenirao sam ples, jazz ballet, moja sestra me nagovorila, Mila, ne znaš lepo da igraš, što se bojiš? Ja sam se bojio pre svega, pošto to smatra da je to ženski sport, to jest ženska veština, aktivnost. Bojio sam se šta će da kažu moji iz razreda, kako ću zapravo ispasti. Imam taj snimak zapravo, kad ga sad pogledam, jeste mi smiješno, osjećam se malo smrtno kad to gledam, ali drago mi je da sam to eto probao. Jako mi je krivo što zbog tog svog straha nisam naučio da sviram instrument kad sam bio recimo vaših godina. Moja sestra je svirala klavir i ja kao svirat ću, ali sad se ne osjećam se sad da mogu to da uradim kad ja porastem. Jer kad porastem, kad dođem do 30. godine, to znači imat ću srećan život, imat ću lepu porodicu, posao. To je možda neka misao koja mi je tu prisutna. Kad dođem do neke godine, to znači će sve ovako puf, da mi se stvorio. Znači da sviram klavir, napisat ću kompoziciju, to će se desiti kad dođem do te neke godine. Kao pa moji roditelji su eto stoliko godina recimo završili fakultet, to znači da ću ja se isto toliko godina završiti fakultet. Ali ako realno pogledaš, moraš da se trudiš i da radiš kako bi zapravo to postigao. Ja kako gledam, jer primjer, to se može reflektovati i na društvo, na drugare. Pogotovo evo ja sad gledam moje trenutno društvo. Ono što možda njima zameram, a i sebi u nekim situacijama, ja nešto možda njima želim da kažem, ali se bojim šta ako se naljuti, šta ako ne, ajde najbolje da kažemo sve drugarima sve najlepše stvari. Reći ćemo sve lepo, niću mu reći nikakve mane, ali ću zato drugoj drugarici, drugom drugaru da kažem njegove mane, kao ja, pa vidiš da on ispao sebičan juče, a da lepo, na primer, probioš taj strah i lepo kažem svom drugaru na lep način, ne kao, sebičan si, nego razgovaraš s njim. Taj strah je i u ljudskim odnosima. Ja zato želim malo to da razgrmam svoje drugare, otvoreno mi reci, neću se naljutiti zapravo pošto si mi drugar i poštujem tvoj neki stav i sigurno ti bolje vidiš kako se ja podnosim u nekim situacijama nego ja. Jer čovjek uglavnom misli, ja sam uvijek dobro postupio, drugi nisu u pravu, znaš. Tako da nemoj se bojiš da nekad čuješ od neke druge osobe iz njihove perspektive, da li si ti možda negdje loše postupio ili ne, zapravo komunikacija. Eto, mislim da komunikacija je jedan od prvih koraka da se razbije taj strah. To je isto ono, čak za negdje sam to dao onih dana, čuo nekoga kako da se razbije ta trema, da pričaš nepoznatoj osobi, na ulici tako pričaš nekom čoveku, komšinici, na primjer komšinici, pričaš i pitaš koliko je sati. Znaš, i onda to zapravo započinje mali razgovor, ili kažeš komšinici dobar dan, kad ste u liftu možda, ta tišina u liftu. Živim na 5. spratu, ne znam šta bi radio da sam na 10. Ako 10. spratu, stojim u liftu sa komšijom, ne znam šta da progovorimo. Super, pa imam psa Čalija koji uvek slaže pa pričamo malo o njemu, ili Čali malo njušku i onako. Ali malo se probija taj strah kada razgovaraš ljudima. Jer evo, ja se sećam da ja ranije nisam mogu da pričam i da gledam u oči čak svoje roditelje, onako jako sam bio stidljiv, ali evo sad pričam ovde sa vama. Ali možda ja to gledam kući će ponovno biti te svoje stiljive prirode, ali probijam te led, kažem u redu, želim nešto da kažem, možda će nekom koristiti to. Jer evo, ja sad tačno prepoznajem vaš pogled, ja sam imao takav pogled nekad, dobro i sad u nekim situacijama, gde se jednostavno samo stidim. Stidim, bojim, plašim, radit ću sve što drugi rade, naravno,
ako želite nešto da uradite, pre svega se zapitajte da li je to u redu, da li nekom škodite, nemojte nikom da škodite, da li je to neka dobra stvar. Ili ima neko nešto da je hteo da započne da radi, da li da peva, da igra, trenira neki sport, a vidi čak i da si pogrešio, napraviš najbolje od te situacije. Obično se desi, ovo je priredba, to svi te gledaju, očekuju tebe da budiš deo te predstave, ali da li ti se nekad to možda desilo, recimo, da odgovaraš usmeno nešto u školi, nešto te učiteljica, učitelj prozove, i ti znaš, ali ne znaš kako da se izraziš? Da, to mi se desi. E, to, to, to. To je ono svakodnevni primer, sigurno niste svi glumili u predstavama, ali recimo to je i kod mene bila situacija u školi. Ali gledaj kako sam situaciju imao u vrtiću. Imali smo tu godišnju predstavu gde smo svi bili u polukrugu, tu su došli svi roditelji, sve kamere snimale. I koliko se sećam, svako od nas je trebalo da kaže dve reči. Mislim da je tema bila proleće. Jesen. Boje jeseni. Mislim da je to bilo. I svako ovako redom kaže ova osoba, pa ova osoba, ova osoba, a svako ima da kaže dve reči. I ja sam imao da kažem šarene boje. Znaš, šarene boje sam trebao da kažem. To je bilo, ja sam imao najjednostavniju ulogu. Sad ako ide jedan, ide drugi, ide treći, ovaj kaže miris kiše, očišćene ulice, zato što kiša popada. I sad osoba par mene kaže šarene boje. Ta osoba je rekla moj tekst. I evo kad sam sedim, i svi me gledaju, i to je trajalo, imam snimak, trajalo je 4 minuta. Vidio sam minutažer na ovim starim kasetama, vidiš ono odbrojevati. I svi samo gledaju, vaspitačica se ovako drži za glavu. Ovo se zapore mene kao, nemoj da kažeš moj tekst, nemoj na meni to da ponoviš, znaš jer ovo je uzna moj tekst, ja ne kažem njegov. I ja sam rekao, osjećaj treme. Dobio sam ogroman aplauz. Osjećaj treme, prijesteno. Ne znam kad, možda pre 2 godine. Na času engleskog, ja sam išao u jezičku školu, pisali smo sastave koji su bili unapređeniji nego na srpskom jeziku, znači nama je engleski jezik tamo bio najveći nivo. I pisali smo dosta kompleksne sastave. Jedna tema je bila if I were, da sam. I sad svako iz mog razreda je pisao da sam doktor, da sam glumac, da sam poznat, da sam roditelj. Ja sam rekao ne. Neću o tome da pričam, to je zapišem. Ja sam uzeo if I were Pikachu. Pikachu, Pokemon. To je iz jednog anime, to je crtača. I sada, ja sam to pisao, imao sam šarenu maštu, jako, jako puno ideja, to sam sve ispisao, 5 stranica u onoj svesci za pisane zadatke. Baš sam se ispisao. I kad su delili te pismene, moje razredne, meni se blank ostavila skroz prazno, nije ništa dirala, samo na kraju napisala ko je Pikachu. Ko je Pikachu. I ja kao, onda sam, mene tu bila skroz sramota i kao, a ja šta će sada. I onda sam cel taj čas objašnjavao moje razredne ko je Pikachu. Pa smo prešli ko je Harry Potter. I tako, i onda malo sam, od tog časa smo uveli malo slobode što se tiče pisanja sastava. Nije ono bilo, jeste imali nekad imali temu, recimo, jesen je i kao, jesen svog prozora. Ja sam imao tremu na moj prvi nastup tada, kada sam igrao, jer sam prvi put igrao kolo pred ljudima. Igrao sam ovako neke igre, ali nikad nisam igrao kolo. Pa posle kada sam ušao, igrao sam da to ništa nije bilo strašno. Eto. Koliko je vas bilo u tom kolu? Oko 20. I onako, bojao si se da nastaneš na nečiju nogu ili da izgubiš formaciju ili? Ne, nego sam ja igrao, jednom sam trebao da izađem pred svih da igrao, zato sam imao veliku tremu. Dobre, i sad kad si možda imao priliku da sledeći put opet tako igraš pred svima, si desilo? Pa ne, to mi je jedini nastup koji sam do sada odigrao. A da li se osjećaš spremnije sledeći put? Da. Eto, mislim, je li bilo strašan taj strah? Pa tehnički jes. Jeste. A sad malo osjećaš onako sigurnije, kao ok, prešao sam taj strah, a ne sad stalno, na primjer, da su ti rekli sledeći put, ponovno igraš kolo, kao ne, zna kako sam se tada osjećao, ne želim ponovno taj strah, ne, hvala lepo. Pa ja bi ponovno uzao taj izraz da probam da savladam strah skroz. E, super, drago mi je to što je. Veliki aplauz. Nekad sam pročitao u jednoj knjizi, zove se What to do
ne, when is, what to do when it's your turn and it's always your turn. Šta da radiš kad je red na tebe, ali uvek je red na tebe. Sve o svemu. I jedan naslov piše, u jednom naslovu piše, motivacija je za amatere. I ja kao, šta? Pošto ja kad bilo šta snimam na internetu, ja ono kao, uf, treba mi inspiracija, motivacija. Ali eto onda, nekad se zapitam, da li mi je stvarno potrebno da me uvek neko potapše samo po leđima, da me to zapravo pogura da nešto uradim. I onda se setim da u osnovnoj školi, kad sam počeo da snimam, nisam nijedno dobio pat on the shoulder, niko me nikad ovako nije potapšao, ali opet sam nastavio to da radim, pošto sam verovao da je to nešto što želim da izbacim iz sebe, jer imam tu neku želju nešto da stvorim, da se nekako iskažem, jer mislim da je to prelepa stvar, ako radiš naravno na kulturan način. I nastavio sam čak eto 3 godine bez toga da sam imao ikakvu podršku, 3 godine. I onda kao, wow, kao svaka čast Milane, a da li, mislim, to je možda bilo jedno u milion, jer ako sad pogledam malo opet retrospektivno, postojala gomila situacija gde sam mogao samo da prestanem, da stanem, pošto nisam dobio tu podršku po ramenu. Naravno, podrška nekad ume da znači, naravno, podrška porodice, bliskih prijatelja, nastavnika, ali mislim da mi samo sebi tražimo opravdanje, nisam nikad dobio neki znak podrške. Ja zaslužujem podršku. Kad sam ovo nešto uradio, zaslužujem da ljudi to vole. Znaš, ne postoji sad taj, what is the word? Ne duguju tebi ljudi ništa, a zbog toga što nešto da recimo kreirao. Znaš, gledam iz perspektive recimo youtubera. Neko je napravio neki snimak, jako puno truda i rada uložio u to i dobio je jako malo pregleda. I onda imam ljud, uff, pa ja sam se ovdje baš potrudio, zašto to ljudi ne gledaju? Ali ako se samo vodiš tim mislima, onda zašto uopšte praviš? Naravno, lijepo je da ljudi zapravo vide ako si se potrudio. Isto ljudi ne prave film, pa ga samo stave u neku arhivu da ga niko ne pogleda. Ali nemojte se samo voditi time kao, neko ovo mora da vidi, ovo mora da voli. Ako vi to volite i zapravo imate tu strast, mislim da je to u nekim situacijama sasvim dovoljno. I da znate da je to korektna stvar koju radite. Da neko ima takvu neku situaciju, da ste recimo, ajde, imali neki kontrolni ili sastav i dobili ste lošiju ocenu nego što ste mislili da ćete dobiti zbog vašeg eto truda, neki projekat da ste radili ili nešto. Ja sam prije imao jedan YouTube kanal na internetu i kada sam jedan video postavio i mnogo sam se potrudio za njega, bio sam se na YouTube zato što niko nije to gledao. Prestao si zbog toga što niko nije to htio da gleda? Nisam prestao, nastavio sam, ali sam se na YouTube zato što toliko sam se trudio, sat vremena i više, a niko to nije htio da gleda. Razumem. Koliko imaš godine, izvini? 11. Wow, ja sam počeo sa 13 i po. To nam ne kažeš, nemaš ni 13, ni 14, nego 13 i po. Moj savjet. Moj stvarno savjet, pogotovo pošto si još i mlađi od mene, može stvarno snimati, ali moj iskren savjet ne me postavljati na internet, jer internet ume biti jako surov. I, ne, stvarno, radi, kaži roditeljima, drugarima, ali mislim da postoje i lepše stvari i lepši način da provedeš svoje vreme, slobodno koje imaš. Verujem, nikad nećeš imati više slobodnog vremena nego u ovim godinama. Ja sam mislio, kad završim srednju školu, imat ću više vremena na fakultetu, pošto nemam svaki dan časove od 8 ujutru do 2 posle podne. Međutim, to je velika laž. Tako da uživajte u svom slobodnom vremenu. Malo sam skrenuo sa teme, vraćam se nazad. Kada su pitali prosečnog youtubera zašto si krenuo da snimaš, njihov odgovor je bio, pa eto, ja sam snimio, publici se to svidalo, dosta su gledali i eto, nastavio sam. Pratili su, pa sam nastavio. E sada, postoji drugi odgovor. Od uvek me zanimalo, eto, snimanje. Evo, mislim, ne kažem da je moj odgovor da spada pod pravim odgovorom, ali zašto sam ja počeo da snimam? Pošto su me od uvek zanimali filmovi, proces pravljenja, zapravo sam htio da budem glumac, ali zbog toga što sam previše bio stidljiv i povučen, sam odlučio bit ću iza kamere, montirat ću, jer to isto kreiraš, nešto montiraš na kompjuteru. I to sam nastavio da radim, iako
Prve 4 godine nismo imali skoro uopšte pregleda. Ne znam koliko ste upućeni, ovo radimo 8 godina i pre 3 godine smo recimo prešli 15.000 subscribera, znači prvi godinu dana sam možda imao 60 subscribera. Ali htio sam uvijek nešto novo da radim. I to me nekako vuklo, taj osjećaj da sam htio nešto novo da kreiram. Nisam pratio trendove, pošto ako samo voliš time da ljudi to vide, aha, sad ljudi ovo vole pa ću ja to da pravim, onda si malo rob tog trenda. Onda moraš stalno pratiš novi trend, novi trend, novi trend. Ali kad si malo pogledaš unazad, da li je to zapravo ono što hoćeš da radiš. Da se neko probudio onako, jednog jutra je rekao, znam što je moj životni poziv, želim da jedem ceo limun pred kamerom da me ceo svijet vidi. To je moj životni poziv, zato sam je na ovoj planeti. Znaš, neki se zapravo, naravno, tu je, na primjer, snimanje igrice. Volim, koju igricu volite? Minecraft. Moj životni poziv je da igram Minecraft za internet da me ljudi vide. Iako Minecraft nije postojao kad sam se rodio, ali došao je, to je moj životni poziv. Ja nisam uopšte protiv gameplayeva, nemojte me pogrešno shvatiti, ali ja sam osoba koja više voli da igra igricu u slobodno vrijeme nego da gleda drugu osobu. To je samo moj lični stav. Mislim da stvarno imaju dobrih ljudi koji to snimaju, ali postoji hiljade i hiljade i hiljade ljudi koji snimaju istu igricu na isti način. I da li stvarno želite da svoje vrijeme posvetite time? Tome? What? Šta? Gramatika? Vidite, to je jedan strah koji uvijek imam, a to je gramatika. Da ću nešto pogrešno da kažem. Ovdje smo mogli da imamo sad onako strelice, tj. Podvučemo liniju svaki put kad sam napravio gramatičku grešku i sve ovo bi bilo puno. Pošto, ja sam išao u jezičku gimnaziju, moja baka je Mađarica pa sam dosta malo grešio gramatički, pošto sam odrastao isto i s njom, tako da to nekad koristim kao opravdanje. Kao, a baka mi je Mađarica, znate, pa onda malo sam, znate, ali nemojte samo tražiti opravdanje zašto nešto ne možete da uradite. Kad vam snađe neki problem, ako samo kukate, na primjer, imam sad 3 kontrolne ove nedelje, imam 3 kontrolne ove nedelje, ti kontrolne neće biti rešeni, samo ćete izgubiti vreme kukajući kako imate 3 kontrolna. Umjesto da uvidite nešto što je moja sestra radila i mnogo se manje nervirala, a to je da jednostavno stane i kaže, ok, 3 kontrolna, idemo jedan po jedan. Odvoji sat vremena u jednom danu da se spremi za jedan kontrol i ima ono slobodno vreme bez toga da razmišlja da li imam dovoljno vremena da to naučim, dobro, ustaću u 6 ujutro, dobro, možda u pola 6, navim alarm u pola 6, u 29 do 6, u 28 do 6 i sve u posljednji moment da se radi, nemojte ništa raditi u posljednji moment, ok? Ko da radi stvari u posljednji momentu? Strah mi sami činimo da strah bude veći nego što činimo. Jesi to vidio na Tumblr neki citar? Ne, šalim se, veoma lijep zaključak. Ali, ponovo zavisi od situacije, nekada su roditelji ti koji stvaraju problem kod deteta. Dobro, nekad u nekim slučajima, ali iz svog ličnog iskustva. A važi. Kad idem, evo, idem na neku takmičenju, nema veze. Važi. Dođe mi mama, tata, baka, znači ono, pazi na to, radi to i to polako, nigde ne žuri. Ako možeš da koristiš kalkulator, obavezno da ne pogrešiš neku decimalu. Gospode Bože, nikako da pogrešiš decimalu, to je najgore. I tada se u meni u stvari stvori ta neka tenzija, koja u stvari pravi blagi otpor prema nečemu i onda dođe do... Dobrodošao u moj svijet. Ne, mislim da dešava se nekad, ali naravno to sve radi iz najbolje namere. To naravno radi iz najbolje namere. I opet mislim da se komunikacijom to može isto sve poboljšati, komunikacijom, a ne sad da se ti duriš kao ne ostavi me, neću da uzem peške kad izlazi na teren, neću se preznojati, neću uzeti kapu, neće mi biti hladno. Znaš, jer kad imaš tu odbojnost, onda imaš i odbojnost i u odnosu, odbojnost i samo opet možda se i bojiš kao opet će se naduriti na mene roditelj pošto sam ovako postupio. Komunikacijom se stvari da to rešavaju, pogotovo u ljudskim odnosima i pogotovo sa najbližima. Yes! Ja mislim da je bolje da pobedimo naše strahove nego da ih ostavimo zato što ćemo se posle još više njih plašiti. Tako je. Bravo. Opet se lepo sve rekao.
Jel ti imaš neke puškice ovdje, pa čitaš nekog papirića? Pokaži nam šake, kemijske ima? Nema. Bravo, bravo. Koliko imaš godina, izvini? 11. Lepo. Ja sam zaključio iz ovoga da je strah strašniji nego što mi sami mislimo da jeste. Jeste. What? Čekaj, strah je strašniji nego što mi zapravo mislimo da jeste. Da li je strah manje strašan? Ne, znam što si htio da kažeš. Ispričat ćemo zapravo dvije priče koje su veoma povezane što se ovoga tiče. A jedno je da naš trener, to je sensei, na svakom treningu nama ispriča jednu priču nekog samuraja ili nekog borca ili nekog eto čovjeka iz dođoa u Japanu. Jedna priča je da je jedan čovjek shvatio da postoji saznao po prvi put da postoji jedna tradicija u Japanu danih dana. Kad dođeš u dođo, to je mjesto gdje treniraju ljudi, i ako izazoveš njihovog grandmastera, najjačeg borca, to je učitelja, ako ga izazoveš na dvoboj, i ako se predaš, on ti da besplatan obrok. Znate kao, dobiješ besplatan obrok ako se predaš. I on kaže, e, pa super, to će biti moj život, zato tako da idem od teretane do teretane, to jest od dođa do dođa, i tako svaki dan će imati da jedem, super, super. Ide on tako jedan dođa, izazove njihovog učitelja, učite tamo da krene, on kaže, uf, predem se. I onda on časti večer. I tako on ide i dođe do najvećeg dođa, gdje je grandmaster, koji ima najveće zvanje, izazove njega, on dođe, dekica, veoma, vidi se skoncentrisan da zna šta radi, stane on u poziciju, i taman ovaj prepočeka borbe da odustane, učitelj je odustao, kaže, odustajem. Ovaj se gleda, kao, šta? Vi se odustali, šta? I onda on je morao da dovede učitelja na večeru. I sad na večeri kaže njemu učitelj, ti mora da si najbolji borac na svetu. Kao što? Ja nisam mogao da procenim tvoj potez. Obično pročitam svog protivnika, tebe nisam i uplašio sam se, morao sam da odustanem. Ja se ovo je bila uvodna tema, čisto da vidite kako su neke zanimljive ovako priče životne. Anyhow, što si ti napomenuo za strah, da je možda strah, možda nije toliko strašno koliko mi mislimo. Naš sensei je rekao da je nešto, kad se nešto desi, zapravo 80% toga je u nama, 20% u okolini. Znate, kao kad bi na neku situaciju neko skoro drugačije odreagovao. Znate, tako da mislim da je, to je moj sensei rekao i verujem da jeste, tako da je veći procenat tog straha, veći procenat reakcije i samog događaja u nama, a manji procenat samo okruženju, tako da treba svi malo da poradimo na sebi i da se ne bojimo toliko. Da li ima neko nešto da kaže? I eto, hvala vam još jednom puno što ste došli.